se jako trudimo da saznamo. Već u našoj najbližoj okolini, na Marsu, smo relativno skoro pronašli vodu, u mnogo velikim količinama, i po svojoj prilici tamo su nekada vladali uslovi takvi da bi život kakav danas imamo na Zemlji mogao da zapravo postoji. Opet malo dalje od kuće, u nekih prethodnih 15 godina se našlo preko 800 planeta, što je do skora bilo potpuno nezamislivo. Od tih planeta čak desetak njih vrlo liče na našu Zemljicu. I nema mnogo razloga da smatramo da je po nekom osnovu toliko drugačije da život tamo ne bi mogao da postoji. Tako da, iako nemamo jasan odgovor, po svoj prilici, kad tad sva zvaćima se hoćemo družiti.